smo da vam prikažemo vikendicu u kojoj se dugi niz godina uživalo punim plućima. Ovde se okupljala porodica, okupljali su se prijatelji, ovde se pravio i pekao dobar roštilj, ovde je bilo puno voća, pekla se rakija, pravio se džem. Ovo je jedna klasična vikendica s kraja 70. i početka 80. koja je imala, da kažem, neku svoju priču u ono vreme. Došlo je doba da ona promeni svog vlasnika. Taj novi vlasnik ima dobru osnovu, ono što joj treba, to je da uli jednu novu energiju, vikendicu potpuno adaptira i uživa na ovom predivnom placu. Ovo je podnožje Fruške gore, mi se nalazimo u selu Čerević. Ovo je put za Andrelje. Fruška gora vam je vazdušne linije na par stotina metara. Od Novog Sada do ove vikendice lagano dolazite za nekih pola sata vožnje. Ako trebate vikendicu gde ćete posle posla upaliti auto i doći ovde da odmorite na čistom vazduhu, onda obavezno pogledajte ovaj video do samog kraja. Ovo je Čerević. Kada u centar sela dođete kod crkve, krenete put prema Andrelju. Asfaltnim putem idete tačno 2 km. Na drugom kilometru obratite pažnju na ovo isključenje. Skrenete levo na 2 betonske trake koje vas vode prema vikendici. Imate jedno 200 metara puta, sa leve strane prođete pored 3 vikendice i dolazite na plac. Orijentir betonska bandera. Dobrodošli na vikendicu u Čereviću. Reč je o uknjiženom objektu, uknjiženoj vikendici koja se zastoji sa ove moje leve strane u donjoj etaži, jedna dnevna soba, kuhinja. Ovo bi nazvali nekom pomoćnom prostorijom ili će neko već iskoristiti kako bude želeo. Gornju etažu do koje dolazite spoljnim stepenicama čine ulazni hodnik, kupatilo i 2 sobe. Ono što treba naglasiti kod ove nekretnine jeste ovaj plato ovde ispred nekretnine koji je zaista fantastičan i poslužit će u vrelim letnjim danima u hladu ove, ja bih rekla, stoletne lipe. Gornju etažu, tu takođe imamo jednu interesantnu terasu koja onako može poslužiti za dobru knjigu ili recimo neko dobro društvo. Trofazna struja, bunar sa hidropakom i upravo ovih dana glavnim putem prolazi gas. Prvi utisak koji sam stekla kad smo došli na ovu nekretninu jeste da se ovde gaje dobri komšijski odnosi. To je nešto što nam fali u ovo današnje moderno doba. Ovde nema ograda među placevima. Na ovoj mikrolokaciji je svega par vikendica, tako da se ovde lepo druži. Jeste, to druženje se vidi po svemu ovde što je prikazano. Evo za ovim stolom za kojim mi sad sedimo, tu se nekad družilo, uživalo, skupljalo. Ovde je prostor za roštilj. Kao što Sanja kaže, nigde nema ograde. Ovde su se ljudi okupljali. Zato se kupuje vikendica, zato se dolazi iz grada na ovakva mesta. Jednostavno da se uživa. A sad malo da kažemo par reči o placu. Plac je nepunih 12 stari, vrlo blaga padina Fruške gore, osunčan tokom celog dana. Ono što mu daje posebnu čar jeste ova, da kažem, dugogodišnja lipa, jedan veliki stari bor, ima tu i smokve, ima nešto vinove loze, ali ima ovde i dovoljno mesta, s obzirom da je ovo voćarsko-vinogradarski kraj i da ovde lepo uspeva, da kažem, skoro svako voće, može taj neki budući vlasnik da ovde zasadi ono što on bude želeo. Jeste, ima ovde i da se radi. Morate da okosite ovaj plac, morate da pokupite ovo lišće, morate da orežete malo ove voćke, ali i to je suština kupovine vikendice. Ovde ćete zaposliti decu, ovde ćete neku bašticu usaditi, da imate neko svoje povrće. Sve su to neke stvari, a to mi je pola sata od Novog Sada. Tako je. I ono što ćemo još da naglasimo, kada se ova vikendica zidala, zaista se vodilo računa da se ona izmesti u taj gornji deo placa, tako da vam ovaj donji deo placa faktički ostaje da ga iskoristite kako god vi to želite. Da li će to biti dečije igralište, da li će to biti voćnjak, povrtnjak, da li će to biti, ne znam, bazen ukoliko želite. Lepo je napravljeno, da kažem, evo je ovaj prostor gde ćete da roštiljate, gde ćete da se družite, čak i onaj plato ispred same vikendice, tako da su ti neki, ja bih rekla, vrlo grubi radovi već odrađeni.
Ovde nam trebaju zaista i majstori, pre svega što se tiče rekonstrukcije, odnosno renoviranja ove vikendice. Ona se mora renovirati, ona je, da kažem, u izvornom nekom stanju. Vi je morate jednostavno uraditi onako kako ste želeli, kako ste zamislili, kako vama jednostavno odgovara, da bi se ovde lepo osjećali. Uz ovaj predivni ambijent, uz ovaj predivni plac, položaj, dobit ćete zaista na pola sata od Novog Sada jednu vikendicu. Pa ja sam siguran, mi uvek to često kažemo, nećete se odavde htjeti vratiti u grad. I ono što je jako bitno, na ovu vikendicu možda dođeš u svim godišnjim dobima, je li tako? U svim godišnjim dobima ovde je lepo, ovde ima poenta svako godišnje doba. Odavde možete na kraju krajeva i da radite ako vam to posao dozvoljava. Ne bi ja tu više ništa dodala. Ukoliko želite da ovu vikend kuću vidite uživo, slobodno nas kontaktirajte, a mi smo tu da vam je pokažemo. Jeste, pravo je vreme da je možda da iskoristite još ovo lepo vreme, da je eventualno izrenovirate ove jeseni, a već s proleća onako da krenete, da je koristite u punom kapacitetu.